Pomaže Bog ljudi. Bog ti pomogao. Gospodine pukovniče, tražimo vas još od Dervente. Uvek ste za dan ispred nas. Kako to, kapetane, vi na konjima, mi peške? 2 puta ste nam zavarali trag. Mora tako. Ovo će biti drugačiji rat. Bez fronta. Gerila, razumete? Gospodine pukovniče, to, kako god da se zove, ili to, ili braćo suknje doblačimo. Gde ste se zaputili? Gospodine pukovniče, vi ste ovdje najstariji po činu među nama. Mi vas slušamo. Gde vi kažete, mi za vama. Ja se živ Švabama predat neću. Ni ja! Ako je tako, braćo, idemo. Pokret!